Ali ja znam, to je strašno, mi smo posle ovaj sahrane otešli kući, koji bili su i tu tata i mama koji su pri toga bili ovaj, u Nemačkoj su živjeli i radili. To je strašna slika tamo, ta fotelja sa krlju, dole krvovo, gore se vidi trak. I to je interesantno, i otac njen govori, i mi smo znali to jutro nego što je ubijana, ona je bila na poslu, ona je bila visoka 1,80 m u Farberkama, onako uvek, ej, gde sam bila, priča prvo, ne mogu da shvatim da je to uradila sebi uveče, posle onoga kako se ponašala pre podne u redakciji. Rekla da imala, bila je tada ovaj u Novom Pazaru, i to je jedan od tih drugih tragova koji vode prema nečemu, i rekla da ima snimke, razgovarala je sa ljudima iz policije, neki koji su rekli imena i neki koji su predstavili, neki ne, o trgovini oružja i naših ljudi iz policije sa Ugljaninom. Sa Ugljaninom, sa neki drugim, koji nisu vezani direktno za Ugljaninom. Ona je rekla da ima 4 ove kasete. I ti kaseta nije bilo posle stvari. Ali pre toga je bilo naznaka, mislim, meni je najčudnija i smešna mi je ono kad se veže za Arkana. Prvo, niko to javno ne radi, ne kaže ja ću te ubiti, ili ono kao što je rekao, ti si sledeća na spisku. Opasno je, jer te, ja sam to naučio iz novina, da te čuva, tvoj tekst te čuva ako si dao neke informacije u tekstu, a ne pustiš i sve. Se zna da imaš još nešto, to se uvek tako radi, trećina se ostavi tih osjetljivih stvari kad pišeš. Tako to odbacujem tu stvar, apsolutno nijemo razloga, jer to je sve što smo mi pisali o Arkanu danas kad saberem, ja znam da je 90. godine kad su na njega uhapsili, onda je mene zvao njega uhapsili u Hrvatskoj. Ja sam pisao tekstove, to je bio jedan od prvih velikih tekstova od 90. Ja možete pogledati u ulazu, sve je bilo kroz novine se provlačilo. Prvi veliki tekst o njemu. Njega su kao uhapsili Hrvatsku, jer je politički, da ga je poslao loše. Ja sam napisao taj tekst na 4 strane o tome da to nije politički, jer je on kriminalac. Kao braneći ga, dakle, nemoguće jedno i drugo. Zna li to bila odbrana ili nije, ili moje lukavstvo, to je nebitno, ali tada je, ja sam tada dosta respektivo kod njih drugog, koji su mi isto go rekli, recimo, Mija Gavra, nadimak čovjek koji je bio direktor hotela, Mažestik, koji je bio njegov kum, ne mislim da su čak bili kumovi, ali da ne lažem, mislim, a znam da sam bilo uskupio, i rekao mi je da u tom trenutku su i odgovarali takvi tekstovi. Znači, da je sve jedno, što god smo mi pisali tada o Arkanu i ljudima iz pozadina koji su vezali se tada za vlast, to je sve bio deo legende koji je ostavljen. Ja danas kad pogledam sve te tekstove o njemu, o Giški, o Kneletu i ostalima, vidim tačno da je to sve kockice u tome što je legenda o tim ljudima. Tako da mislim da taj deo nema veze.